Zdravo Marija, kako si? Dobro. Kiša na polju, to deluje na tebe? Pa možda malo danas da, možda malo danas da, da. Prelazimo na pitanje odmah. Može, ajde. Prvo je da li si srećna, to sve zanima. Stiglo par pitanja, baš ti. Pa jesam, da, naravno da jesam. Kada snimaš novu pesmu? Kada prođe korona. Ako prođe ikada. To već sad videlo malo nerealno. Da li ćeš održati koncert u Splitu kada sve ovo prođe ili si odustala od te opcije, pitate neko? Od koncerta u Splitu? Da, da, da. Koncert u Splitu i dalje stoji da će se desiti nekada u ovom životu. Koju pesmu pevaš onako za sebe? To je, na primjer, danas sam pevala Džeja. Uspori malo sudbina sestra, na primjer. Što volim. Da. Gde je to najskuće što gažeš? Da. Marija danas i Marija pre 10 godina, šta se promenilo? Apsolutno ništa. Verovali li ne, ni u mom životu, a ni u mom fizičkom izgledu. Tako da, sve je isto. Pa dobro, sad vidiš kod Ane Petrovića, sve to nešto redno. Pa dobro, malo, da. šta ti najbolje prolazi u vlogovima? To nekoga zanima. Vide sa Vericom. A? To je apsolutna istina. Pratiš statistiku? Pa, administrator me obaveštao. Verica kida. Verica kida, da. Dobro, isplatiš još i onda. Da, da, naravno. Koja ti je omiljena pesma od Jelene Krleuše? Upravo ostavljena. Bravo, upravo ostavljena. Aha. Pita neko, jako čudno pitanje, kada si postala svoj čovek, kako babe kažu? Svoj čovek sam postala... 2015. ili 16. godine. Šta je bilo prilomni događaj? Ne mogu to reći. Aha, okej. Eto, pitanje je kada. Dobro, dobro. Kada neko pita kako je na ljubavnom planu? Dosadno. Dosadno, dobro. Znači, nisi sa njom dena. Nisam. Okej. Plašiš se starosti? Da li se plašim starosti? Ne plašim se starosti, ali stvarno ne želim da živim neki starački, kljakavi život. Nekako dok to ima smisla, kad nema smisla onda završava i idemo dalje. Instagram ili YouTube? Da te čujemo sad. Pa neka bude YouTube, zato što je to ipak platforma na kojoj može da se i dogodi nešto muzike moje nekada, možda u životu još. TikTok ili YouTube? Ne koristim TikTok, znam šta je TikTok, ne koristim i smatram da je to jako bizarno. Šta ti se najbolje desilo u 2021. godini? To je ova godina? Aha. Nemate pojma, a desila se strava jedna stvar. A ne mogu da ti kažem! A zašto? Ne mogu, to je baš onako personal. Ali je super, super, zabavno. Koju zemlju je valo uskoro dobro? Naravno da sam ovo slagala, da li si normalno, što će da se desi? Zajme Boga. Zašto? Živa sam zdrava, prava, šta mi drugo treba? Godina po godine. Pa tek je prošlo 3 mjeseca. Pa ima što je korona, pa da se dešavaju lepe stvari u doba korona. Znači sad hoćeš da ti ozbiljno kažem. Pa ozbiljno. Šta mi se najlepše danje dogodilo u ovoj godini? Najlepše što se dogodilo u ovoj godini je činjenica da sam pomogla da Minja Matić stigne u Los Angeles i primi svoju terapiju. Pa gde ćeš lepše od toga? Ajde, ma vidiš da meni treba samo malo da se uozbiljim i onda to ima smisla. A ti meni kada se ništa baš nije desilo. Dobro. Koju zemlju bi voljela da obiđeš uskoro? Japan. Zašto baš Japan? Pa zato što se divim i njihovoj kulturi i običajima i jedva čekam. Koje lekcije te naučila estrada? Pa... Naučila me je... Malo imam sad dekoncentraciju ovdje. Čemu me naučila estrada? Joj, pa teško je to formulisati u jednu rečenicu i jedan odgovor, jer naime ja sam odrastala kroz sve to i već sam kao dete videla koliko to nije ni malo lak i jednostavan posao, pogotovo... kontakt sa tim ljudima. Lepa strana svega toga je scena i ljudi koje volim i koji vole mene, a loša strana svega toga su svi zli, bezvezni i grozni ljudi. Pa dobro, toga ima svud. Tako je. Da li ćeš snimiti duet sa Isakom? Ako nam se ukaže prilika i ako se desi pesma koja je adekvatna za njega kao interpretatora i za mene, mislim da da. I za sam kraj, mi plačemo uz tvoje pesme, uz čiju pesmu ti plačeš?
Poslednji put sam zaplakala uz pesmu Šabana Šaulića samo za nju. Tako se zove. Hvala što ste bilo pitali. Ajde.